Biblioteke moraju da učine sebe što vidljivije, u svakom smislu. Znači, da naši korisnici shvate šta sve mogu da dobiju od usluga u bibliotekama. Jer biblioteke nisu mesta u koje uđete da uzmete knjigu i izađete sa knjigom, znači uzme knjigu, vrati knjigu. Postoji čitav jedan veoma širok spektar stvari koje možete da dobijete u biblioteci. Zapravo, ono što smo Elizabeta i ja pokušali da uradimo sa ovom knjigom, koja je neka vrsta samoorganizovanja našeg stručnog, jer vi nemate, i pored toga što imate i katedru za bibliotekarstvo i neke institucije koje bi trebalo da se bave permanentnom edukacijom, vi to u praksi nemate i onda se trudite da što više olakšate sebi posao, ali i svojim kolegama, naravno. Meni je bilo veliko zadovoljstvo da radim sa Elizabetom, zato što je ona jedan nepresušni izvor novih ideja. A ja sam opet osoba koja jako voli da razmenjuje ideje sa što većim brojem kolega. Već sam pričala vašim kolegama sa drugih televizija da u okviru festivala Dečije knjige koji se održava već 28 godina u Lazarevcu, mi već 14 godina organizujemo stručni skup bibliotekara koji rade sa decom i mladima. I taj stručni skup je svojevrsna berza ideja, jer vi dođete i dovoljno vam je da čujete jednu dobru ideju i praktičnu primjenu te ideje. Vi možete da je realizujete to sledeće godine kod sebe u biblioteci sa mnogo manje truda nego da ste počinjali iz početka, da kažem tako. Vi jednostavno možete kontaktirati te kolege da kada imate neke praktične, kada imate prepreke u radu, da se konsultujete. Znači, jednostavno, ova knjiga je priručnik. On je klasičan priručnik kako da radite sa decom i sa mladima. A sve u svrhu toga da bi deca što više čitala, jer čitavanje vam je neophodno za ono što stalno ponavljam svim svojim korisnicima na nekom infosatu koju držamo u biblioteci je da jedino što ne mogu nikad da vam oduzmu je pristojno obrazovanje. Pristojno obrazovanje ne podrazumeva samo formalno obrazovanje koje stičete u školi, nego svo ono obrazovanje i znanje koje stičete u toku života čitajući, komunicirajući sa kvalitetnim ljudima, odlazeći na dobre pozorišne predstave. I znate već ceo taj sistem. Naravno, biblioteke imaju veliku konkurenciju drugih medija. Internet je jedna neverovatna konkurencija. Međutim, ja mislim da i deca i mladi se više shvataju da informacije koje dobijaju na internetu moraju da prođe određenu selekciju. Bibliotekari su tu da naprave tu pravu selekciju, odnosno da im objasne koje su informacije kvalitetne, koliko one mogu da se uklope što bolje, što kvalitetnije u neku opštu slagalicu njihovog obrazovanja. I praktično, i ovaj seminar je u svrhu toga da sa kolegama razmenimo. Vreme ide mnogo brže nego što je išlo pre par godina. Znači, ta iskustva se sve brže i brže talože, menjaju i vi jednostavno za godinu dana možete zaista mnogo stvari da kroz svoju praksu prođete i jako je dragoceno da ta iskustva koju razmenite u praksi prenesete drugim ljudima.